Beo Dance Open početkom oktobra, 1. i 2. oktobra. To je veliko međunarodno takmičenje za koje se mi spremamo i što naša škola organizuje, tako da smo svi uzbuđeni i čekamo taj dan. A mi smo uzbuđeni da vas što pre vidimo u našem studiju. Izvolite. Na nastupu i na ovoj sjajnoj muzici, a mi odmah idemo u Rio još jedan put.